Ne smiruju se strasti nakon tuče. Filip i Dalila žestoko udarili na Mikija. Zadrugarka u šoku šta joj je sve rekao. Filip, car i Dalila Dragojevcu razgovarali o ponašanju Mikija Đuričića i sukobu koje je car imao sa njim i sa Dinom Dizdarovićem. On je nešto prebacio, rekla je Dalila. On ima nešto protiv mene. Bacio je tanjur kada je jeo sa Davorom Lazićem, vrijeđao Čapričku, ovu malu, tebe, ne znam koji mu je. Ja sam samo sebi napravio problem, rekao je car. Da, ali svi ti sa kojima imaš sukobe, oni se povuku u jazbinu, a ti ostaneš da palamaduješ satima, rekla je Dalila. Ma on je meni zabao sablju u leđa. Njega zanimam samo kad mu nešto trebam, pričao je car. Meni su nazvali mafijašicom jer sam gurala Dina da se vi ne biste pobili, govorila je Dalila. Ma on se pravio gluv i ja sam mu se uneo u facu i onda si se umešala. Oni bi svi hteli da obrišu K od mene. Da ja budem gruja, ali nisam. Mene ako tako čačnu dobit će šta im je slijedi, rekao je car.